Iskreno ne znam zašto se spominje 2008. godina, dakle, kada su formirane lokalne koalicije, kada su formirane lokalne koalicije u nekim mestima koje su posle razvrgnute između Srpske radikalne stranke i Demokratske stranke Srbije, a ni 2012. godina i podrška Tomislavu Nikoliću u drugom krugu, jer je činjenica da ste vi već 2015. godine krenuli u obračun unutar stranke sa svakim ko je želeo saradnju sa Srpskom naprednom strankom. Vi ste izbacili iz stranke svakoga koji je hteo ili se zalagao. Pa niste sve, ja sam otišao sam. Eto, tako da niste sve. Vi ste imali kovanicu, vaša tadašnja predsednica, Vučićevi zamenici gradonačelnika, Andreja Mladenović, Borko Ilić i ostali. A to ste sve radili da biste na kraju završili tamo gde uvek završite. Na bini sa Bojanom Pajtićem, Borisom Tadićem, Čedom Jovanovićem i svim ostalim ispred Skupštine u Kralja Milana. I to vam je to. I svaki put kada kažete da ćete raditi nešto ili sarađivati sa strankama nacionalne orijentacije, vi završite na kraju sa Draganom Đilasom, kao što ste završili i sada. I sada više nije u pitanje to zašto niste sarađivali sa Srpskom radikalnom strankom u prošlosti. Zašto niste u sadašnjosti sarađivali sa Srpskom naprednom strankom. Vi sad više ne možete da sarađujete ni sa Dverima i Zavetnicama, jer neće da se zavetuju da će ići posle izbora sa Draganom Đilasom. Vi ne možete ni sa kim ko neće javno da obeća da će sarađivati sa Žutima. I to je vaša jedina politika. I nemojte podsjećati ni na 12. ni na 8. ni na bilo šta drugo. Vaša politika bila i ostala, posebno ove grupe koja je preostala pod tim, ajde, doduše nešto izmenjenim nazivom, jeste uvek i u svakoj prilici sa Žutima. Doduše, ovaj put su malo riđi, ali to mu dođe na isto. Hvala.